Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati kapamu, ali sa pilećim mesom. Znači, koristit ću piletinu da bih pripremila ne jagnjetinu, ne teletinu, nego pileće meso. Možete koristiti batake i karabatake kao ja u ovom slučaju, a možete koristiti i pileće belo meso. To je jedna blaža varijanta kapame, lagana, a izuzetno ukusna. Pa da krenem sa receptom. U jednu posudu stavit ću suvi začin, crvenu začinsku papriku, slatku i ljutu. U to ću dodati biber, a zatim ću dodati ulje. Sve ove začine sjedinite. Zatim ću uzeti piletinu. Piletinu ću izrezati na komade, a možete iskinuti od kosti ako želite. Uzet ću zatim jednu posudu, neku dublju šerpu gdje ćete moći da dodate kasnije i spanać. Svaki komad mesa uvaljat ću u ove začine koje sam pripremila sa uljem i stavit ću u posudu da se to malo isprži, odnosno da uhvati koricu. Ostatak začina zajedno sa uljem prelijte preko svog mesa koje ste stavili. Meso okrećite se jedno i sa druge strane dok lepo ne uhvati koricu. Zatim će vam trebati ovako nekoliko struka mladog crnog luka ili jednu do dve glavice običnog crnog luka. Izrežite na malo krupnije ovakve komade. Bit će vam potrebne jedno do dve šargarepe koje ću izrezati ovako na kolutove. Tako što se meso malo propržilo i uhvatilo koricu, izvadit ću u jedan tanjer ili neku posudu, izvučite. Zatim ću u isto ovo ulje dodati crni luk i šargarepu. Dodajte i malo vode da bi se ovako malo lepo propržio luk i šargarepa. Već je vam potrebno 500 do 600 grama opranog i očišćenog spanaća kog ćete narezati na krupnije ovako komade. Nakon što se šargarepa malo smekšala i crni luk malo upržio, vratit ću ponovo meso koje se malo pržilo u posudu. Poredit ću ovako jedan red mesa, a onda ću dodati jednu polovinu spanaća. Stavite opet meso. Pileća kapama zahteva mnogo manje vremena za pripremu. Piletina mekše meso koje se brže priprema. Stavit ću ponovo spanać. Dalit ću otprilike jedno 150 do 200 ml vode, nemojte previše jer će i spanać pustiti vodu. Stavite poklopac i na jednoj umerenoj temperaturi dinsajte ili kuvajte kako god želite
da vam kažem, jedno pola sata. Da meso se smekša i normalno spanac se spusti i ukuva zajedno sa mesom. Nakon 35 minuta krčkanja, kapama je dobila na gustini, meso se skuvalo i verujte, fantastično miriše. Ako niste probali kapamu sa pilećim mesom, nemojte propustiti ovako jedno zadovoljstvo, jer zaista je preukusno, a i za trenutak bude gotovo. Evo, ja ću sipati da vidite kako izgleda. Pogledajte kako je to sočno. Uz kapamu možete dodati kiselo mleko, malo gušće ili možete dodati pavlaku. Idealno se slaže sa kapamom. Ja mislim da će vam se dopasti moj predlog za neki vaš ručak, ako budete poželjeli da pripremite ovako nešto svojoj porodici. A mi se, dragi moji prijatelji, vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada, pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko ćao, prijatelji!